Sada ćemo rešiti zadatak koji glasi u trapezu čija je površina 594 metara kvadratnih, visine 22 metra, a razlika osnovice je 6 metara. Pitanje je kolike su osnovice. Ajmo na prezaka da nadstamo jedan trapez. Dakle, najverovatnije ova skica nam i neće mnogo biti od koristi u zadacima ovakvog tipa, uglavnom se premenju formule. Dakle, imamo za trapez da je data površina P su 94 metara kvadratnih, visina malo H je 22 metara, kaže razlika osnovice je 6 metara, duža osnovica je A, kraća B. Kad oduzmemo od duža osnovice kraću po tekstu zadatka treba se dobije 6 metara, postada se pitanje kolike su osnovice, znači ne znamo koliko je A i ne znamo koliko je B. Ajmo da vidimo kako izgleda formula za površinu trapeza. Ako želimo da nađemo površinu trapeza, koristimo formulu P jednako u zagradi A plus B, zatvorena zagrada kroz 2 pa puta H. Mi ovde imamo odnos između osnovica trapeza, da je A minus B jednako 6, iz njega možemo da izrazimo čemu će biti jednako a, dakle kada minus b prebacimo sa desne strane dobit ćemo da je a jednako b plus 6 i to ubacimo ovde u jednačinu, a i menjamo sve ostale poznate podatke koji su nam dati. Prvo mesto površine pišemo 594 metara kvadratnih je jednako, razlomak prepišemo, kroz 2 prepišemo, umesto a sada ćemo pisati b plus 6, plus b prepišemo, zatvorena zagrada puta h, a h imamo po tekstu zadatka da je 22, 594 će biti jednako, možemo skratimo dvojku i 22 sa 2, gore će ostati 11, dole 1, znači nema potrebe, pišemo raznomačku crtu, sabiramo ovo b i b, bit će u zagradi 2b i plus 6, puta 11, sad ovo 594 sa leve strane, ja mogu i da ga prebacim sa 10 da mi se lakše rešava jednačina, možemo celu jednačinu da podelimo sa 11 i dobit ćemo da je 2B plus 6 jednako 594 podeljeno sa 11, Ovde možemo dvojku da izvučemo ispred zagrada, u zagradi će ostati b plus 3, da je jednako 594, kada se podeli sa 11 dobit će se 54, pa opet možemo da podelimo sa 2, dobijemo da je b plus 3 jednako 54 podeljeno sa 2, b plus 3 će biti jednako 54 podeljeno sa 2 je 27, a samo b ćemo dobiti tako što 27 oduzmemo 3, odnosno to će biti 24 metra. Sada kad smo dobili koliko je b, jednostavno vratimo u ovu jednakost ovde, dakle a je za 6 veće od b, dakle a će biti jednako b plus 6, umesto b pišemo 24 plus 6, a će biti jednako 30 metara, rešili smo zadatak dobili smo kolike su nepoznate osnovice to je to